Fale kolega, drago ti je već ono pisali, hvala mu, hvala. Hvala sam pričao, sam pričao sam. Pričao je ta panela. Sa pleći panelka, to sam pričao. Hvala je panelka. Sa pleći panelka ti moze odrgaš. Sa pleći panelka. Pričao je tvoje. Sa pleći panelka ti si drgaš. Sa pleći panelka ti nama je. Ja sam kuo, ve. Sa pleći panelka ti nama je. Sa pleći panelka. Njava da moći panelka na Levski razpravljati. Niko ne si pitao. Njava da moći panelka na Levski. Što ga baš sasvo više ve? Što ga baš sasvo više ve? Ajde ta panelka ve. Vi dokte si pravite cirkove tu njima. Ajde ve. Evo tu njima, ajde što staviš ve.